I čas smo ljudi, dobrodošli u Impossible Gaming. Danas ćemo igrati preživljavanje u dvoje sa... Marem Zec. I znači, počeo ovo je novi serijal na našem kanalu, ovo je novi serijal na našem kanalu, to jest na mom kanalu. I mi smo u stvari već... Napravili smo već sklonište, nismo snimali, ali je nešto iskrslo i da. Da, nešto mi se klip kako kaže sjebao, pa onda sam ja morao da... I ajde... Ubrati, evo ga je zombi. Oče mene zombi ovaj. Skelet. Skelet. Dobio sam luk. Jedan luk, jednu strelu, jednu kost. Jesi dobio koštano brašno? Pa mogu da preradim. Zato možemo... Ajde ti sakupljaj seme, ja ću semena, a ja ću da sakupljam drvo. Dobio sam kost i seme. A šta? Kost si dobio? Da, ja mislim da je to tebi nešto što si nisi pokupio, tako nešto. Imam i ja jednu kost. Imam i ja jednu. Pa da, nisam pokupio. Da. Jednu kost nisam. Joj, dobro je petak, još danas u školi. Da, pa ću posle za vikend ćemo imati manje obaveze, manje ćemo više snimati. Da, pa ćemo moći da. Skupit ću stek neprerađenog drveta. Kako se zove, ako pitate kako igram ovako u preživljavanju dvoje, znači preko programa koji se zove Hamachi, i možda ću ja ili će možda Mare snimiti kako se to sve radi, ali ne znam, nije sigurno, ali možda. Joj, yes! Šta je? Jedno močvare, a tu možemo da ubijamo slajmove. Znaš šta su slajmovi? Pa ne znam baš. To kocke zelene. A od njih možemo praviti sticky piston, onaj lepljivi piston, znaš šta? Znam i znam. Znam, one kao kocke što skaču. Da. Kad ih udariš, raspadnu su deliće. I vidio sam ima tamo kako se zove, evo me! Gore, levo. Imam 20 semena. Dobro, sakupljaj ti još. Nemoj ubijati ovce, znaš zašto? Zašto? Da bi napravili farmu ovako. Da, upravo si, neću. Da bi imali mesa koliko hoćeš. Znači ti nećeš ovo snimati na tvom kanalu, nećeš? Neću snimati, pošto sam već počeo jedan serijal. Ok, znači ovo je meni novi serijal. Ja sam već započeo 3 serijala na mom kanalu, to su Mini Games, znači to sam igrao Bridges, Hunger Games, da, i ovo treći serijal. Mada ja mislim da će najčešće biti Hunger Games i ovaj serijal, a Bridges će biti možda malo manje. A šta, samo Bridges? Samo Bridges? Pa ne samo Bridges, nego mini igra, nego sam se rekao sam Bridges. Skupio sam za 2 više drveta od jednog steka. Ok, ja imam 30, to stvari 28 semena. Preradit ću sve u daske. A koliko imamo stekova? Ja imam 30 semena sad. Okej. Jer nam treba još? Ne treba, daj. Evo. Idi ti u rudnik ako hoćeš. Imaš baklje, ja mislim, ili ugalj tamo u čestu. Ok, idem ja, pa da ja stavim u čest, nego idem ja sad u main. U stvari ovo je neki moj main, ovo pećina, Mare dođi dole. Ma dobro, idi ti. U stvari nije baš pećina neka, ali ono, manje. Nemoj samo da crkneš. Laž? A nije ovo mala neka pećina. Nije baš neka ogromna. Ok, ja ću morati napraviti novu lopatu. Srećom imamo materijal.
ovdje nema ništa, ne treba toga da kopam, samo kamenjara obično. Ok. Neće da idem u main još. Ovdje si. A vidite. Da idem da ja... jesi semena zasadio? Tek ću. Brate, meni se još malo pa će mi se istrošiti ovaj, kako se zove, kramp. Evo idem ja pravim kramp, još jedan i lopat i to bi se skroz skoro istrošilo. Znači, ovo je moja, ne, ovo je Maretova soba. Ovdje, a ovo je moja soba, vidite. Moja je desno. Znam, moja levo. Ček, sad ću da napravim, da craftujem. Jo, bože, ja nemam drvo, nemam one štapiće. Baš često. Ja sam skupio drvo. Ok. Napravit ću malo štapića. Jesi igrao nekad na serveru u dvor? Nisam do sad, nisam. Ja mislim da nisam. Što? Vidi. Jer ti treba kost. Ostavi, u stvari treba, pošto ću da dobijemo pšenice. Ok, evo sad da napravim kramp. Evo, ostavi u chest. Dobro, novi kramp, nisam sam još predao. To ne bi stiglo. Jest. 5 poruka. Dobili smo 3 pšenice, odmah ćemo to uzeti, nećemo praviti hleb, nego ću ja sada kako se zove, napraviti farmu ovaca. Ja sam stavio 16 štapića u chest, a 16 sam uzeo kod sebe ako mi bude zatrebalo. Napravio sam. Vidi kako si dobro napravio ovo pored vode, dobro je to. Idem da istražim malo vamo šta ima. Vidiš gore ima ostrvo još jedno. Mi smo ovdje se stvorili, ovo je neko kao, onako nije baš malo ostrvo, ali je ogromno. Vidiš, svuda oko nas je voda. Imamo i okolo, vidi tamo, brate, koliko ima ostrva, to ćemo da istražujemo u sljedećim epizodama, ima dosta ostrva oko ovog našeg malog. Ovdje ima jedna pećina, to ćemo zajedno ići, ako nas neko bude napada možemo brže da ubijemo. Ima jedna ogromna pećina, našao sam sad da je označim samo da je ne zaboravim. Označit ću ako podići ću kamenje u vis pored nje ovako. Pokušat ću ubacim u server tupa. Pa ne, bilo bi dobro ako bi uspio da ubaciti, zato što je korisno. Znam, to je dosta korisno. A to nije nikakav hak. Da, to je samo da se... Gdje su ovce? Vidi skeletončić, opa, sad ću da ga ubijem. Šta? Skeleton. Gdje si? Koliko ovaca? To. Imam još 2 kosti. Super. Dođite ovce. Po redu šta se gurate. Ajde, ove 2 su skroz. Ajde, uđi. Ulazi bre. Gurni je nekako. Ne tako! Pa ne udar. Na bobe. Uđi vamo. Nema veze. A nije ti to? Dođi ovce. Ovčice. Joj, sve izašlo. Bježte, jo. Ne. Ja ti lepo kažem, nemoj zatvori. Dođi. Dođite. A bre, ja spavam pa se posle. A ko ih šiš? Da, dođemo. Idemo spavat.
Već. Ja sam već prilegao. Evo, Dobro jutro, domaćine. dobro jutro, dobri ljudi. Ajde sad, ulazite svi. O, ne, Sve. Eto, Sve. opet zatvaraj. Sačekaj, sad spijač. Nije. Sve sam poradio. U stvari može tako, može. U stvari ne može. Aha. Kakav sam. Sačekaj. A, nisi lepo zatvorio, ne? Znam. Kako izađe? A, gdje izađe? Nisam lepo zatvorio. Nisam lepo stavio. A me muče ove ovce glupe. Sad ću ih, sad. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Subscribe-ite, lajkujte, šerujte, komentarišite. Mi se vidimo u sljedećeg